Dobro jutro, još jednom. Vreme je za našeg gosta, kao što znate, a meni je opet lepo i zanimljivo u društvu načelnika komunalne policije ovoga puta, tako da ćemo pričati o vrlo, vrlo zanimljivim stvarima. Ja želim dobrodošlicu Ivici Taškoviću. Niste prvi put, već ste naš stalni gost, ali evo, hvala što ste izdvojili vreme da pričamo o nekim važnim i zanimljivim akcijama koje su pokrenute u našem gradu. Pre svega, dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu, uvek smo tu da se dozovemo. Da, u službi građana, kao da. Što se kaže. E pa dobro, pokrenuta je jedna vrlo zanimljiva akcija i rekla bih da svi oni koji su navikli da parkiraju tamo gde im je zgodno, pa makar ispred ulaza prodavnice, kao da se može ući u prodavnicu, tamo gde im je blizu da završe neki posao i da se ponašaju u saobraćaju kao da smo u Bangladešu, više to neće moći. Tako smo u ovom nezvaničnom razgovoru pričali o tome o kakve se akcije zapravo radi i šta će komunalna policija učiniti ovoga puta. Znate kako, mi smo još početkom aprila meseca najavili tu akciju bespravnog parkiranja po gradu. Normalno napravili smo jednu dužu analizu u toku aprila i maja meseca sa nadležnim institucijama, sa Savetom za bezbednost saobraćaja, razgovarali više puta sa gradskim rukovodstvom, sa predsednikom skupštine, sa gradonačelnikom, sa načelnikom gradske uprave i došli do zaključka da moramo da krenemo rigorozno, odsečno u akciju kažnjavanja bespravno parkiranih vozila na našim ulicama, jer je situacija, kao što sami znate, haotična i zastrašujuća. Mi smo već u proteklih mesec dana iz dan u dan pojačavali, da kažemo, našu aktivnost po tom pitanju. Možda ste i primetili, neki od građana su već i revoltirani na tu našu akciju, ali mogu da kažem da to još nije ništa ono što prethodi. Naime, mi ćemo još nekoliko dana u medijima da najavljujemo tu akciju, da apelujemo na naše građane da parkiraju bar, što se kaže, u nekim uslovima koji su prihvatljivi i za naše sugrađane koji se kreću pešaka trotoarima, da mogu nesmetano da prođu tim trotoarima. Naime, od sledeće nedelje negde zajedno sa nama kreće u jednoj zajedničkoj akciji, biće i saobraćajna policija, biće i inspekcijske službe, parking servis, tako da ćemo istovremeno izlaziti sve četiri službe na terenu i krenuti od ulice do ulice. Znači, u istom trenutku će biti sve četiri službe na terenu, svaka služba iz svog domena preduzimati radnje, odnosno represivne mere kažnjavanja, i mislim da po nekim našim dogovorima koji smo imali sa predsednikom Skupštine i sa Savetom za bezbednost saobraćaja, tu su bili i nadležni iz saobraćajne policije, direktor parking servisa, nadležni iz inspekcijskih službi, moja malenkost, dogovorili smo se da takva akcija traje celog leta, znači neprestano, kako bi mogli da vidimo neke naše rezultate početkom školske godine, odnosno početkom septembra meseca, kada kreću đaci prvaci i kada saobraćajna policija ima onu već tradicionalno svake godine akciju, da mi tad zajedno sa njima pojačamo ovu akciju i da tad bude jednostavno vrhunac te akcije. Onda ćemo tada i možda znati da li smo uspjeli sa ovom akcijom koja, kao što sam rekao, možete sami zaključiti, trajeći negde oko najmanje 3 meseca. Da. Vi ste doneli neke fotografije, ja molim iz režije ako smo u mogućnosti da pokažemo našim gledaocima gde greše najčešće naši sugrađani. Evo sada vidimo, ovaj automobil jeste na trotoaru. Ali ovo je, znači, ovakve slučaje ćemo da kažnjavamo. U redu je da parkira... Šta će se tolerisati? Šta će se tolerisati? Tolerisat će se, imamo u sledećim fotografijama, ako svaki vozač koji parkira vozilo, evo ovako,
uz, paralelno uz ivičnja kolovoza i od druge strane vozila do susednog objekta ima bar nekih 70-80 cm, po zakonu je najmanje 1,60 m, ali mi ćemo tolerisati 70-80 cm ako bude ostavljeno, da tu mogu da prođu pešaci, žene sa kolicima, invalidi, paraplegičari. Evo, pogledajte, ceo taj potez, znači tu sad može da prođe svako. A na kraju ulice dole su parkirana vozila na sredinu trotoara i pešak mora da zaobiđe ili s jedne ili s druge strane, a šta ako ide žena sa bebom? Da. Ne mogu, evo ovde već ne može ni pešak da prođe. Znači to će biti kažnjavano bez pardona, nulta tolerancija. Apelujem na naše građane da se najzad... Jesu to kazne za nepropisno parkiranje? Jesu, ili jesu, ali mnogi naši građani bojkotuju. Komunalna policija može da kažnjava i po zakonu o saobraćaju, može da kažnjava i po gradskim odlukama. Pogledajte ovde, ovde ne može niko da prođe. Znači, krenut ćemo sa akcijom, što se kaže, od našeg dvorišta. Krenut ćemo i Save Kovačevića, pa nadalje. Tako da ne bude da preskačemo neku ulicu, uglavnom ćemo se fokusirati u početku na centralne ulice, glavnu ulicu, Lenjinovu, Bore Stankovića, Beogradsku, Partizansku, Cara Dušana, Karađorđevu. Evo, pogledajte ovde, ovde je nemoguće proći, ni pešak ne može da prođe, a kamoli žena sa kolicima. Da. Ali znate kako, sve ove slike zaista upućuju na jedan visok stepen saobraćajne nekulture naših vozača, i složit ćete se da mi ovde u našem gradu, a i uopšte u zemlji, mislimo da najčešće prekršaje prave oni koji neće biti kažnjavani. Vi sada kažete bit će nulta tolerancija. Šta to znači? Nećete gledati tablice, imate ovlašćenja koja? Ostavljate opomene, kažnjavate na licu mesta? Nećemo ostavljati opomene, rekao sam, znači, bit će nulta tolerancija, bit će odmah ispisivana obaveštenja koja će biti ostavljena ispod brisača samog automobila. Sa tim obaveštenjem vozač je u obavezi da dođe u roku od 3 dana da podigne prekršajni nalog, u roku od 8 dana može da plati 50% kazne, ako u roku od 8 dana se ne plati kazna, onda se plaća ceo iznos kazne. Mnogi građani su, ne znam, na osnovu čega dovedeni u zabludu da ako ne podignu prekršajni nalog bit će oslobođeni, neće biti plaćenja kazne, sve kazne se realizuju, doći će kasnije na realizaciju kad bude potrebno da se izvadi neki papir, to smo već imali još prošle godine slučajeva da su dolazili, nije valjda da i vaša kazna sprečava da ne mogu da izvadim neki dokument ili ne znam već šta, za šta je sve zabrana. Znači isto važi kao za kazne iz saobraćajne policije. Rekao sam, znači mi postupamo i po odlukama grada, neće biti tolerancije, imamo čvrsta uverenja i iza našeg grada stoji gradonačelnik, načelnik gradske uprave, predsednik skupštine. Imali smo skoro i razgovor sa njima, rešili smo da to stvarno krenemo u tu akciju, neće biti lako, verujte mi. To sigurno neće biti lako, tim pre što će neko reći, pa jeste, ima i obeleženih parking mesta na trotoarima, tako da postoje tu brojni problemi, ali sada nam niko nije tu iz Agencije za bezbednost saobraćaja, tako da verovatno to nije pitanje za vas. Pa nije, to nije. Ipak nije, znači, ja sam u obavezi da pitam, jer sam ja i pešak i vozač. Tu su propisani, tu je već, postoje drugojači pravilnici, ne bi o tome da ne komentarišem nešto što sasvim nisam siguran, ko prvo veliki obim tih pravilnika ima propisano. Različiti su pravilnici za sama gradska jezgra, za manju saobraćajnu gužvu, sav saobraćaj je podeljen po zonama, znači moramo isto i to da znamo, da mi u gradu imamo nekde oko 1500-1600 parking mesta, a imamo registrovanih nekde oko 31.000 vozila.
moramo svi da se ponašamo u skladu sa zakonom, da poštujemo neke zakonske regulative, ako hoćemo da svako od nas može i bezbedno da prođe. Ljudi ne shvataju da ne samo time što će da parkira vozilo na brzinu, da kažemo da popreči ceo trotoar i da ode do obližnje prodavnice, butika ili ne znam šta, gde već da završi neki posao, ne shvata da u slučaju da pešak koji izađe sa trotoara stupi na kolovoz, ne daj Bože, desi se saobraćajna nezgoda i to lice bude povređeno u toj saobraćajnoj nezgodi sa nekim, da kažemo, ajde, ne toliko teškim telesnim povredama, vlasnik vozila koji je parkirao to vozilo i ometao pešaka da se kreće bezbedno trotoarom, iste konsekvence povlači kao i onaj vozač automobila koji je tog pešaka udario. Da. Znači, neverovatno, ali je stvarno. Tako da to lice oštećeno može da tuži i, mislim, po službenoj dužnosti ide po pitanju vozača koji ga je udario, ali može da tuži i vlasnika parkiranog vozila. Tako da nesvesno naši sugrađani mogu da uđu u problem koji mnogo više će da ih košta od pravilnog parkiranja. A to je samo... Kada ovo čujem, samo mi dođe da kažem, lepo je vreme, hodajte pešaka, nemojte koristiti automobil ako baš i ne morate. To je mnogo bezbednije, budući da, kao što rekao ste, je ovo sinhronizowana akcija, ne samo komunalne policije, saobraćajne policije, nego i drugih službi. Biće sinhronizowana, znači zajednička akcija, svi smo iste namere. Neće biti lako, mi smo svesni da neće biti lako, bit će tu i raznih pritisaka možda i svega, ali neće biti tolerancije. To je najbitnije, sve će odma na licu mesta upravo da bi sprečili sve te moguće, da kažem odma da znaju naši građani sve te moguće telefonske pozive, urgencije i sve ostalo, jer ipak mi smo Srbija, uvek se kod nas još uvek misli da se sve može i da se može jednim telefonskim pozivom sve završiti. Mali smo grad, svako svakoga zna, direktno sa terena će svaki postupak, znači da li to bio naš iz komunalne policije, saobraćajne policije, u roku od 2-3 minuta biti ubačen u sistem, tako da tu više nema spasa, nema brisanja i neće biti povlašćenih. Upravo zbog toga, znači apelujem, neće biti povlašćenih. Znate kako, mi ovih dana kažnjavamo, dođu građani i kažu, nemoguće, bio sam samo 10 minuta. Nije tačno. Na tom mestu, evo, aktuelna je zadnjih dana Lenjinova ulica, patrola stane, napiše 10-15 kazne, dva komunalna policajca 15 kazne da ispišu, treba im najmanje 40 i nešto minuta. Oni nastave dalje sa patrolom, dođu u prostorije, krenu da ispisuju prekršajne naloge. Juče smo imali slučaj, ispisani su svih 10-15 koliko je bilo prekršajnih naloga. Dolazi naš građanin, kaže, bio sam samo 3 minuta. Koga lažete? Jel fotografišete na licu? Fotografišemo na licu mesta, ima datum, ima vreme, ali mislim to su neke banalne priče kojima naši građani se služe da se izvuku i oslobode. Nema, vi ste učinili prekršaj i nema više tolerancije. Druga stvar, dolazi i sa, da kažemo, neko ih je savjetovao, dolaze sa pričom, kažnjavate selektivno, vozilo pored mene nije kažnjeno, ja sam kažnjen. U trenutku kažnjavanja svi koji su prekršili, svi su kažnjeni. To što neko dođe ranije pa isparkira vozilo na njegovo mesto, dođe neko drugo, drugo vozilo se parkira, nije opravdanje. Znači, nije opravdanje za takav zaključak. Jer jednostavno, kažem, dešava se da vozač dođe posle sat, dva sata, da, i da tvrdi kako je samo on kažnjen, a svi ostali pored njega nisu kažnjeni. Odnosno, svi ostali su se isparkirali. Dobro, akcija će trajati dosta dugo, nadam se da ćemo videti na kraju krajeva koliko je uspelo, a nadam se da će uspeti. Kao što sam rekao. Da li je prema svima isto postupano i da li su mu se malo upristojili što se tiče parkiranja? Znate kako, evo, imate moj poziv,
ako ste raspoloženi, možemo ovih dana da izađemo sa vašom ekipom na terenu čisto da zabeležimo stanje, a svakako ćete zvanično dobiti poziv da u toku akcije i zabeležite samu akciju, propratite reakciju građana, ići ćemo skroz transparentno, znači ako vi imate vremena, najmanji problem, svaki dan, svaku akciju možemo od početka do kraja da snimamo, da se uvere naši građani da neće biti povlašćeni. Da. E, kada govorimo o povlašćenima, kada govorimo o nultom stepenu tolerancije i kada govorimo o strpljenju koje obično službe imaju prema našim sugrađanima, a opet s druge strane i o navikama naših sugrađana, ja bih voljela da vas pitam, pošto smo pričali povodom prvomajske akcije, kako ste tolerantni ipak prema izletnicima koji su uprkos tome što su imali kese, prosuli đubre opet na Aleksandrovačkom jezeru, kada će se prestati sa tolerisanjem vandalizma, a povod za ovo pitanje jeste jedna stvarno brutalno uništena klupa na ulazu u grad, koja odaje sliku, pa ja malo je reći besa kogod bio u pitanju, jer klupa je bukvalno sravnata sa zemljom i zaista je ružno proći tuda i videti takav prizor. Vi u komunalnoj policiji imate neka ovlašćenja što se tiče toga kad zapazite, pretpostavljam da nije lako kada se ne uhvati počinilac na delu, ali može li se sprečiti takvo ponašanje, možemo li izbeći takve prizore u našem gradu? Može, ali je pre svega pitanje svesti naših građana. Što se tiče Aleksandrovačkog jezera, da samo ukratko, nije da smo imali nultu toleranciju. Momci koji su rasuli ono smeće i šutirali one crne vreće po Aleksandrovačkom jezeru, zahvaljujući snimku koju smo dobili od jednog građana, našeg sugrađanina, mi smo pokrenuli ta lica su već u procesu i oni će biti kažnjeni. Što se tiče vandalizma, to je strašno, na svu sreću sve je manje i manje takvih slučajeva. Pretpostavljam da me pitate za klupu preko puta ulaza u Alfa Plam. Uočili smo tu klupu juče, naša patrola je bila na licu mesta, sačinjena je fotodokumentacija, urađena službena beleška, obavljeni su razgovori, već će danas biti to u toku dana sa gradskim pravobraniocom pokrenuta prijava protiv NN lica, bit će prosleđeno i prema policijskoj upravi Vranje da oni preduzmu iz svoje nadležnosti. Postoje kamere na samoj kapi fabrike Alfa Plam, tako da će sigurno javni tužilac da da odobrenje da se ti snimci skinu. Nadamo se da su kamere zabeležile sam taj čin i to lice će biti sigurno sankcionisano. Mogu da kažem da smo prošle godine imali jedno polomljeno drvo u Kosovskoj ulici, isto pokrenuli u početku kao NN lice. U pitanju su dva momka koja su nasilno kršila, bukvalno polomila to mlado stablo, mladu sadnicu, i oni su sankcionisani. Sve zavisi od slučaja do slučaja. Mogu da vam kažem da za uništavanje gradskog mobilijara po tom pitanju sud uopšte nije tolerantan i svaka čast na tome. Kazne su 50, 60, 80, 100 hiljada dinara. Imamo pre nekih godinu dana jedno maloletno lice od svog oca ukralo automobil na jednoj većoj raskrsnici tu u užem centru grada, bukvalno nasilničku vožnju sprovodilo, pokušavalo je da što se kaže popularno područnu vozilo okreće, vozilo se oteglo njegovoj kontroli, pokosilo jedno stablo, na svu sreću dečak nije povređen, ali je pobegao sa lice mesta. Zahvaljujući sugrađanima koji su nam dojavili koje registarski broj, mi smo ubrzo pronašli dečaka.
dečak za to drvo, pored toga što nije imao dozvolu i sve ostalo, ako sve skupa pogledamo, ta nasilnička vožnja, odnosno taj njegov izlet krađe automobila od oca je iznosio negde oko 140 i nešto hiljada dinara. Tako da postoji bonus što je ostao živ. Da, ali postoje takvi slučajevi, malo se o tome priča, naši građani ne znaju o tome i misle da mogu da prođu nekažnjeno. Mi smo prošle godine uhvatili pa negde, to je bilo početkom 2017. godine, imali smo krađu jedne đubrijere na novom šetalištu ispred same robne kuće. Momci su uhvaćeni, na svu sreću kanta je vraćena i postavljena na lice mesta. Imao sam prilike da gledam taj snimak, ono je znači nevjerovatno, ono je iživljavanje, dok tu kantu nisu iščupali ispred robne kuće, onda je krenuli da je nose preko pešačkog pored nove pošte i nećete da verujete, meni sad smešno to deluje, ali je stvarno tako, to je bilo negde oko 3 sati preko noći, iz pravca Bore Stankovića je naišla hitna pomoć pod rotaciju. U tom trenutku oni nisu znali da li je policija ili hitna pomoć, ili su videli samo rotaciju. Onu kantu su bacili iza žive ograde između nove pošte i zida od Saborne crkve i pobegli odmah trčećim korakom u Dositejevoj ulici. Da, ali nedaleko na svu sreću. Kad su oni već otišli, tek tad se pojavljuju na snimku hitna pomoć pod rotacijom koja prolazi kroz centar grada i na osnovu tog snimka smo našli i njih, našli i kantu. Da. Kanta je bila tu posle 3 dana. Evo da apelujemo prosto na sugrađane da prijavljuju takve slučajeve kada vide bez ikakvog straha, mogu anonimno to učiniti. Nema potrebe, anonimno. To je važno reći. I dalje, znači nećemo da postupamo po anonimnim prijavama, zato što, znate kako, mi smo takvo podneblje, uvek neko sa nekim je u svađu i spakosti će anonimno da prijavi, slobodno radimo po zakonu o zaštiti podataka, ti podaci ne izlaze nigde u javnost, još bolje ako mogu da fotografišu, da... Mogu anonimno fotografiju da pokažu, to je ipak vama dokaz. Mogu, najmanji problem, mogu, s tim da fotografija bude stvarno adekvatna, da su to da se vidi šta da se vidi i da se može upotrebiti kao dokaz. I još samo kratko, imali još uvek gostiju iz prirode u našim garažama, haubama i to lovite zmije i smukove? Lovimo na svu sreću mnogo manje nego prošle godine, tako da ima ih, neverovatno ove godine su mnogo veći primjerci, da kažemo, beležimo kapitalne primjerke, ali na svu sreću brojčano mnogo manji slučajeva nego prošle godine. Dobro. Mnogo vam hvala na vremenu koje ste izdvojili, nadam se da smo obavestili, da ne kažem uplašili naše sugrađane, naročito vozače, da će voditi računa gde parkiraju, da ćete vi imati manje posla i da ćemo eto do 1. septembra, kao što rekao ste, imati dovoljno saobraćajne kulture, da sva dečica, pre svega đaci prvaci, budu bezbedni u saobraćaju, jer toga dana se najviše vodi računa o tome, i da ćemo prosto steći tu saobraćajnu kulturu zbog nas samih i zbog gostiju koji dolaze u naš grad. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili. Hvala vama na pozivu, ali ne verujem da ćemo imati Nemojte da smo pesimisti. Nemojte. Neka bude da smo dobri i poslušni. Poštovani gledaoci, bio je to načelnik komunalne policije Ivica Tašković. Vi ovaj razgovor možete pogledati na našem YouTube kanalu.